Ćao svima! Stari Beograđani kažu da se ovde u Knez Mihajlovoj ulici, čak i danas, posle 100 godina, još uvek može čuti kako zvone šamari po obrazima čuvenog Winstona Churchilla. Šta, ne verujete? Ispričat ću vam priču o tome. Priču u kojoj smo napravili ovu duksericu, Šamar Imperije. A stara legenda kaže da se veliki srpski vojvoda Tankosić, tada još uvek mladi poručnik, iznerviran izveštajima novinara Winstona Churchilla, jednom prilikom javno zarekao da će tog lažljivog Engleza, ako ga ikada bude negde uhvatio, lično i svojeručno nalupati kao magarca. I gle čuda, jednoga dana se mladi novinar Winston Churchill, putujući legendarnim vozom Balkan Express, zaista našao u Beogradu. Naime, on je, vraćajući se za Englesku sa Burskog fronta, odseo baš ovde u Beogradu i baš u ovoj kafani Grčka kraljica u Knez Mihajlovoj ulici. Po čaršiji se brzo pročula ta vest. Raspričalo se okolo kako je u Grčkoj kraljici odseo neki engleski novinar i to izgleda baš onaj kome je naš voja svečano pred svima obećao batine. Kad je poručnik Tankosić to čuo, on je s mesta skočio i otrčao put Grčke kraljice. Ljudi moji, uopšte nije šala. Neki Beograđani pričaju da se po haustorima Knez Mihajlove ulice, ako se malo bolje posluša, i dan danas može čuti kako pucaju šamari kao božićne prangije. Kažu i kunu se u sve najmilije da je naš voja tog Churchilla kao crnu mačku kroz celu Knez Mihajlovu, da ga je vukao za nos i uši preko celog Kalemegdana pa sve dole do Savamale. I eto, to vam je ta priča. To vam se govorka ovde po Beogradu već čitav vek. A ja samo pričam ono što sam čuo. Do duše, znaju to ovdašnji Dorćolci mangupi malo i da dosole, ali gde ima dima, ima i vatre. E pa, živi bili, mili moji, i živ nam bio vojvoda Tankosić, dok je sveta i veka. Ćao!